Dobro nam došli. U ovom videu ćete vidjeti kako postavljamo fasadu na našu brvnaru. U stvari, početak postavljanja fasade na našu brvnaru. Rešili smo da krenemo sa najlakše strane, jer obično nekako, što god više radimo, lakše nam bude malo kasnije, pa smo rešili da se ne lomimo preko merdevine, ne znam nija šta, nego da krenemo sa onom stranom što možemo sve sa zemlje da odradimo. Mada ni ovo nije bilo teško, ali ovo nije bilo lako, izvinite. Ali nekako se čovjek uhoda, nekako čovjek što više radi, brže mu ide nekako. Jesi umorniji fizički, ali ide brže, bolje je. Evo vidite, nosimo jednu po jednu dasku i polako. Malo je digneš jednu stranu, malo na drugu, onda je spustiš pa podigneš, pa onda prenesi preko ovog drveta, između onog drveta i sve tako. Ali u redu je, sve su daske naravno sa strane kuće na nizbrdici. Kad pričamo o daskama, ove daske s ove strane kuće su 5 metara dugačke, 2,5 cm široke, jeste 2,5 cm široke, ili debele da nazovemo stvari bolje, a široke su 8. Preklapamo po 2 cm sve jednu koja dolazi ispod ove nove, tako da nema propusta vode i nema podlivanja. Šrafova naravno milion. Evo vidite, krećem s jedne strane, onda dođem sa druge, moja Dana drži, malo vaserlaga i sve u krug. Ova mala letvica sada što vidite, to mi je tačan razmak između onih stubića što sam pravio što ide između zidova, između onih u stvari greda. Tu ide u zidove sada i u grede naravno. Tako da ne moram da gledam gde mi je, da ne promašim štafnicu, jer ipak ova fasada je teška i treba nešto držati, šrafovi trebaju držati. Evo, idemo ponovo, jedan po jedan. Dana uđe unutra i gleda. Ako fulim negde, onda ona viče levo 2 cm, desno 2 cm i sve tako. I to se dogodi ako imamo ovu malu alatku. Da vam kažem, ništa nije savršeno. Uzem moment da vam se zahvalim svima na praćenju. Skupili smo preko 1000 pratilaca za 18 dana, što je neverovatno. Nadali smo se uspehu, ali nismo ovoliko brzom uspehu. Ne bi ništa bilo bez vas. A i moram da kažem, onaj kanal Povratak na selo nam je stvarno pomogao, radio reportažu o nama i sa tog kanala dosta pratilaca je došlo na naš kanal i prati nas i gleda nas. Moram još jedan put da mu se zahvalim na svemu i da zna da sam i dalje jurcam iza njegovih brojeva. Mada on ima samo 34.000 više pratilaca nego mi, tako da potreće. Ali nije strašno. Da se vratimo mi na posao. Evo vidite ovde sada, malo sam samo promenio ugao kamere, isti je posao. Nosimo levo, nosimo desno, uzbrdo, nizbrdo. Da vam kažem, nekad dođemo u neko stanje panike, više ono mozak puca, maltene ono znaš, postaneš robot, ali nekako kad znaš da ćeš da podigneš onu dasku, ona baš nešto nije ni lagana. Posle 5. 6. sve jedna teža, posle 7. 8. opet sve jedna teža. Onda ugrabiš neku laganu pa sad sretno kuće u liftu. Evo, vaserlaga mora da bude i šraf naravno. I kad je obezbeđeno, onda idemo dalje. A se sve mora preveriti kako treba. Ponovo da kažem, možda malo nekad i preterujemo, kad milimetar ode nešto levo ili desno, ja popizdim. Ali pravimo ovo da traje, pravimo ovo najbolje što znamo i kako znamo. Jel vi mislite da je ovo dobra ideja da se ovako ove daske preklapaju, da ide jedan preko druge? Je li ovo neki dobar fazon? Ili nama je samo to palo na pamet, ali smo taj izgled te brvnare sa spoljne strane, pošto je sve drvo, mislili, želi smo drvo i napolje i unutra. Pas je tu, naravno. Sad ćete da vidite, s njom je uvek haos. Donese ti štap, hoće da ga uzmeš, ti hoće da uzmeš štap, ona ti ne da i sve tako u krug, 1000 puta. Baš 1000 puta. Dobro je, baš nam nedostaje. Dok se one igraju, ja tamo šrafim. Da vam iskreno kažem, ja sad nekako više ne vidim, više nam je toliko išlo na nerve, koliko nam je bilo u licu i na sve strane da tu više nije bilo normalno. U narednih par videa od ovog videa vidjet ćete, bukvalno sam posvetio, isekao sam sve što nije bilo u vezi nje u tom videu, dok smo kopali rupe za terasu. U stvari, da li to još bilo već? Nije bilo, više ne znam ni ja, više ne znam koji sam video editovao, koji nisam, nije ni važno. Ako niste videli, vidjet ćete. I idemo polako.
Evo je, moja Dana diže, moj zmaj, rastura žena. Ona podigne s onom alatkom. Pokazat ću mi kako sam jednu alatku napravio da drži razmak, tačan razmak između dasaka. Da tačno imamo tih 6 cm otkriveno, 2 cm pokriveno i da daska bude ravno od ozgo. Ali dalje mi to provjeravamo sa laservagom. Ovaj dan je bio jako čudan, malo toplo, malo hladno, više ne znam ja. U jednom momentu je čak i kišica neka počela da pada. U sistemu nije bilo hladno, ali sam u jednom momentu morao jaknu da obučem. Dana ne da se sedne, da se odmara, kaže idemo. Ilana zna kad ja poludim, ako mi je ostalo još malo da završim, ja ću po mraku raditi. Evo vidi tog psa. To je totalno nenormalno. Sad moja Dana vuče opet dasku, ja dižem odozdo. Sad će ono da siđe dole, pa je dižemo ponovo i sve tako. Nemam pojma kako smo ovo uspeli sve sami da uradimo, ali sam jako zahvalan na njoj i na njene pomoći. Evo sve to s nekog drugog ugla. Evo sad možete malo bolje fasadu da vidite kako izgleda. Pre nego što zatvorimo ove ćoškove, naravno. Evo sad vidite u mojoj ruci, evo vidite tu letvicu u mojoj levoj ruci. To je to što sam napravio tu kao malu alatku da drži isto rastojanje između dasaka. Malo s jedne, malo s druge strane i onda idemo jednom po jednu od kraja do početka. Već postaje malo uzbred ovdje, ne mogu da dohvatam sa zemlje pa se moram popeti gore. Evo ga. Šrafova smo milijardu potrošili, više ne znam ni ja. Kažem ja Dani, ovih šrafova nas više koštalo nego građe. Ali nije ni bitno da vam kažem ko bi ovo sve pucao rukom. Mislim, da opet kažem, možda bi mi ruka otpala. Evo vidite tu malu spravicu. Baš je bila korisna da vam kažem. Bez nje bi morali crtati neke linije, meriti, ne znam nije šta, to bi nam uzelo gomilu vremena. Ovako, dignem s jedne strane, ona drži s druge strane, onda ja laser vagu stavim, pogledam da li je sve ravno, ako je sve ravno idem samo sa šrafovima. Ona mala gredica stvarno pomaže, što nalazim i one gredice u zidovima. No vidite, moram se pentrati, jednostavno više ne mogu da dohvatim. I polako počinje mrak da pada. Sad će Dana iznutra sa baterijom da svetli, pošto počinje više da bude toliko mrak unutra, ne vidi se ako promašim šraf. Jako interesantan dan. Nekako smo posle ovog otišene večeri razmišljamo, razpričali smo šta ćemo sutra dan raditi. Sutra dan smo radili sa terase smo radili onaj zid. Ona je farbala ovaj zid u bitulin da zaštitimo od buba i glodara i ne znam nija čega, svog žiška. Tako da ništa ne napada na kolibu, nego nek ide sve tamo u prirodu gde i treba da bude. A i buba će uvek će pre da izabere zdravo drvo nego nešto sa bitulinom. Znam ljudi neki mažu motornim uljem, mi nismo mogli da tražimo ko to ima, gde ima, jednostavno ne poznajemo ovdje baš nikog u ovom kraju. Bolje je bilo, jednostavnije, jeftinije i brže je bilo da kupim bitulin. Evo još malo pa smo gotovi s ove strane. U 9 minuta i 47 sekundi sam ja to spakovao. Mogu vam reći čitav dan, od ujutro do uveče. Duše bilo je tu pauza između vremena, nisam dopunio bateriju prošle noći na ovoj bušilici. Pa smo tu izgubili sat i po, ja mislim 2. Ali evo, mrak pada, jedva se vidi, ali nema šanse da ću ja stati. Evo da ćete vidjeti kako moja Dana to farba bitulinom. I polako ovaj video dolazi do kraja, do završetka. Ona će da maže ovo, ja s druge strane, ja s one tamo strane s terase pravim i ugrađujem fasadu. Biće lepo na kraju, stvarno smo zadovoljni kako je ispalo. Još jednom da vam se zahvalim na gledanju, praćenju i podelite ovaj video s nekim koga poznajete. Do sljedećeg puta, vidimo se.